uitat ea s-a fi. Tragic iubec, omestor, nu pot sus nomi svi. De o manca, ne o manca fi. Posejala ja sam jedno želju posebnu, da procvetam htjela sam da me pronađu. Sada izgleda i nije vreme za žele skrivene, neka druga možda će da osvane. Nastavit ću ipak dalje, ne dozvoljavam da bez uspomena ostavim, kako bi taj ja sa tim. Tražit ću sigurno mesto na košu snovišti, delo makar nebo dotakli. Sa životni sam živeo, kao li si, kako ono da se desi, zašto da mi ne dođeš ti.